Dobar dan, Pirotem. Mi smo jako srećni što smo došli u vaš grad i sa ovom bakljom. Ovo je baklja koja je prošla kroz 150 zemalja ove godine i naša draga zemlja Srbija je dobila čast da se ove godine svetska trka mira, Peace Run, završava baš u Srbiji i vi ste druga opština u kojoj ova baklja dolazi. Hvala vam na ovako divnom dočeku. Hvala trkačima što su trčali s nama. Ko nije trčao može da napravi još par metara kad budemo odlazili. Baklju možete svi da uzmete na trenutak. Ovu baklju su držale milioni ljudi i praktički u nju utkali svoje želje ka miru. I naša ideja je da kao prvo svako od nas stvori mir u sebi, da bi stvorio preduslove da taj mir širi sa svojim najbližima, sa svojim bratom, sestrom, roditeljima, sa komšijama i na, do najvišeg nivoa. Ove godine nas podržava i generalni pokrovitelj ove trke je Narodna skupština Srbije, Olimpijski komitet Srbije sa Divcem i Udovičić i njegovo ministarstvo sporta i omladine. Znači, potpuno smo podržani i na taj način praktički naša zemlja pokazuje celom svetu da je za mir, da je za toleranciju i sve stvari koje se vrte oko toga. Definitivno, ovo je lepa prilika da predstavimo i naše gradove i našu predivnu zemlju i sve vrednosti koje posjedujemo u svetu. Ovo je zaista divna prilika i hvala vam što ste nam upriličili ovako lep doček u ime moje i našeg domaćeg tima sa nekoliko stranih trkača. Inače, trkači, danas internacionalni veliki tim od 20 trkača iz toliko zemalja ulazi u Srbiju iz pravca Makedonije i mi ćemo ih večeras dočekati i onda imamo ka Beogradu gde ulazimo 7. nas primaju skupštinu i 8. se u centru grada završava ta trka i ovom prilikom pozivamo vas i vašeg predsjednika opštine da delegira ili on dođe u skupštinu kao naš gost da zajedno s nama eto, učestvuju u toj svečanosti gde će biti zaista prisutni jako, jako dobri i dragi ljudi iz naše zemlje. Ovde imamo jedno 10 trkača, mi smo dotrčali sad iz Dimitrovgrada, praktički smo doleteli, mnogo je lepa atmosfera u ovom delu Srbije i baš smo uživali i sad nastavljamo dalje, idemo ka Nišu, večera stižemo u Nišku banju, kroz Klisuru i sve one lepote. Ja se nadam da ćemo i mi uživati, a i svetu opet da pokažemo te lepote. Mnogi od nas iz Beograda, iz Vojvodine su bili ne znam gde, svuda po svetu i gledali te lepote, a nisu bili u svojoj rođenoj zemlji da vide šta mi u stvari imamo i šta možemo da pokažemo i ponudimo svetu. Eto, ovde imamo, predstavit ću vam, imamo zaista prave trkače, ultramaratonce, ja ću vam predstaviti njih, ovde smo samo naši, imamo jednog Mađara, jednog Engleza, a među nama imamo i tri zaista heroja naša, a to su ljudi, kao prvo Srđan iz Leskovca, koji je, dođe Srđane. Sad ću vam reći šta je uradio. On je pre 7-8 godina pobedio na najdužoj trci na svetu, u Njorku, a to je trka od 3100 milja, odnosno 5000 km. Zaista neverovatan rezultat. Imamo još jednog, e sad ne znam da li je tu ili još na trasi, on samo trči, verujte mi, ceo život. To je Aleksandar Arsić iz Niša. On je dve godine ranije pobedio istu tu trku u Njorku. Znači imamo dva naša čoveka koji su pobedili najdužu trku na svetu i mislim da je to zaista podvig. To pretrče otprilike za 49 dana, znači 49 dana po preko 100 km dnevno, to su zaista nevjerovatni nadljudski napori, ali kad znaš zašto trčiš, onda je sve moguće. I imamo trećeg čoveka, to je jedan rekord na rekordima, pre nekoliko dana zabeležen, znači to je Saša Đorđević iz Niša. On je prvo preplivao La Manche, prvog drugog
septembra, znači pre mesec dana pre prilove La Manš, seo na biciklo, odvozio 580 km, posle toga si išao sa bicikla i otrčao 3 maratona u nizu. To je zaista nešto što, eto, ja bih vas molio za aplauz. Ja se nadam da ćemo na neki način našim trčanjem i ovim što će se dešavati u Srbiji inspirisati vas, decu i starije ljude, naravno, i da ćete početi da trčite, jer trčanje je vrlo, vrlo važna stvar. Verujte mi, potpuno vam se promeni život kad trčite, a pogotovo kad trčite za trku mira, to je nešto, ne znam, ne mogu da opišem. Eto, eto, probajte od sutra da probate da počnete sa par kilometara, pa sve više, pa kad mi dođemo za 2 godine, pošto se trka odigrava svake 2 godine, možete da trčite s nama na duže distance. Možda je 100 km, mi trčimo danas oko 100 i nešto kilometara, sutra trčimo 202 km. Znači, to su neke naše udaljenosti koje dnevno... Eto, to bi bilo to, mogo bi do sutra da vam pričam svašta i sa trase, jer mi trčimo i po celom svetu i nosimo ovu baklju, nosimo našu zastavu i imamo svega i svačega interesantnog, ali to možete i po našim medijima da vidite da ćemo biti prisutni u narednih 5-6 dana na svim medijima.